jutro komšija. Dobro jutro. Asfaltiran trotoar. Asfaltiran, hvala lepo, super, ekstra. Ko, ne znam kome se zahvalimo. Pa gradu. Gradu Pirotu. Da. Vasiću, Vladanu Vasiću, kome? Pa dobro, on je... Ajde. On je gradonačelnika, radio je Kubik Trans. I Kubik Trans, ono se zahvalimo. Tamo radi moj sin u Kubik Trans. I tu je radio i moj sin. I super. U jednom danu sve? Ne u jednom danu. Asfalt u dva dana je bio. Znači u dva dana se sve završilo. Tako je. Dobro, ovo je stara ulica. Stara ulica i sad je lepa ulica, super. Da. Jel vi živite ovde ili? Ovde živim.